Ajmo vas, zajedno Petar! Zajedno! Ne valju pojba, veli, ne valju pojba, ne valju pojba. Ajmo figa okada. Idemo crveni. I'm a man! I'm a man!
Pazi, ospicu ovamo, ne. Zna si, bre! Zalaki! Ulazi! Druga! Idi glavu! Probaj! Abro! Polako, Beli, imaj drugo tvoje vreme, polako. Ne možu! Ne ume! Yeah,
kroz futbal. Do noge, kao Barca. Ne nabijaj. Ne kure! Ne kure! Ne kure! Ne kure! Ne kure! Ne kure! Na u svakom trenutku. Ne kure! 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 Ne Ušati što vas u terenu, debeli! Ušati! Bravo! Bravo! Ne znage! Ale sad nemaš tam koju pizu, bačo. No, zbog se pošao. Debeli! Kaki! Ajmo dalje, ajmo dalje! Evo ga! Evo ga! Evo ga! Vidre! Vidre! Ajde nazad, ti tri nazad! Da ne poveruje to. Oh, my God.
otvorilo! Dobro je te, bra! Čolo, uštopač! Čolo, uštopač! Zunavi! Pazi, drugo bojke! Bravo, grupa, Kojega, Milića, Lipovi! Dolazi, gdje je raket, evo mu skorki ovdje!
Bravo! Bravo! Bravo!
Beli. Za pioj da igraju tako baš. Držite loptu duže malo. Tišina! Žipe! Dajaro! Sjedno u glavu! Nisam vidio što mi je radio. Pa nije nešto pokazuje na ovog osnovu. Pomoći! Izvuci
Oco! Dođi, oco! Kao da ga neko ne bi ga ovako da ga natjerao. Kako je, nego je sad. Ne znam. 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 Ako si nešto sve uslove, jedan, jedan. A nije mu ništa znao. Nije, nije, nije. Bravo, sudija za dobro. To je zapas važno da uvijek. Aleksa!
Ajde, ajde, ajde. Ide nama. Ede ruke, bre, alo! Dobro, dobro. Pali! Ne možemo dao, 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 ne možemo dao,
Ne pišta pa da bi svaka išla. Pazi drugu, pazi drugu! Bravo, bravo! Ajde, Bebeli, igramo! Ajde, Bebeli! Ajde, Bebeli! Što je Bebeli, Bebeli? Da traži mašinu. Ajde, napadajte! Uzmjene lopte mora bez reda prihvatiti, ne može da traži. On ga primi. Pa ne možete. Gledajte bez lopte. Pa ne možete. Ali, je li, ej? Ali! Alo! A? A? Oji! Da si vidio šta je sreća, brate, a? Ojić! Namaži Đoku Čolića tamo! Bravo, Nešo! Ne, izgubit će, bre! Izgubit će! Leđa! Ide lopta, bravo! Evo, ovo peši! Sam? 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 Sam?
Evo ga! Evo ga!
Pređe vam namestak tu sudi. Nema džabe. Džabe bo, razdu. Alo, Aleksa! Gabriel, Aleksa! Dobro je studija. Po meni ga ne prilazi. Aleksa, podari. Pare tu, ne slušaj. Bravo, pare. Ne, sad da tvoje gore, alo. Ovo neke. Aleksa! Ajde, Bojke, Bojke! Vaši, brate, vaši. Ajde, brate, Bojke. Veći? Evo, pravi tu je. Pravi niti. Da. Ona je metri. Ne vidite neko. Dobre te, bra! Ište, bojte! Evo je! Sad jedemo! Daj, majmune! Eto, nisu majmune!
Teret, boli vas! Oh!
Ja,
E tako je sudio protiv milicije za nas, pela njim. A kakav je to? Milicije, makar isti. Isti je sudio. Njim se sudio, makar isti. Evra posta, posta. A se Udari pomoći, neš mi na korac. Udari pomoći, Evo ga, idemo, ajmo. Niko nije bajbu se odrbete, on nije bajbu. Evo, sudija, Bravo, Beli! Ako, bez faula, bez faula. Ako, bravo, bravo. Bravo, udario. Dobro je. Dobro je. Bravo, super. Vodi, vodi. Dobro je, dosta. Da se prijavlja. Vrati golmanu lopu. Ovo te pušče. Lupa. Pa nemoj davati njima, vrati loptu golmanu, pitamo je, materno je loptu. Deži, Boško, deži, deži. Stajaj se, ne vreći. Bravo! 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 Da, da. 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 Da, da
Za sve! Za sve je Kim Đoka Čomić! Ajde, lepo.
bio je ja protiv Uju. Evo mater. Pitanje je. Makare! Čutni oko ruže, nešo! Bojić, ma neke ni pošta. Jovica u vodi, bitke na pregrijači! Ja bi neka šermosta! Ajmo nazad, bebu! Kad zamijenim što pogledam,
Ja mi se bati! Ja mi se bati! Ja mi se bati! Ja slušam to kad ide. Da, ja vidim. Gori. Ja mi se Lukija! Ja mi se Lukija! Ja mi se Lukija! Ja vi se Ben Kur!
Daj, upečena sudla. Svaka čast. Bravo, bravo.